Ja ne znam da li sam ja bila tu ne, i da sam... Ne, rekao mi ništa da se ok i da se ne brinem da... Ono. Da. Videla sam baku na kratko i tetku. Da, dobro. Baba tetku, odnosno... Super. I ovaj, kaže, žele da ispadnem ranije, i kaži. Mama! Da, kao, nadaju se kada će istrpira. Ma ne, i šta, da ispadneš, jel? Nadaju se da ću ispasti ranije, rekao, to se neće desiti. Da, to se neće sigurno desiti. Šta da radim? Je ti mama rekla da se kloniš Mikija? Da, Mikija i Milena. E? To, znači, da god kako važi. Mama. Da, kao, nadaju se kada će ispasti ranije. I šta, da ispadneš, jel? Nadaju se da ću ispasti ranije, rekao, to se neće desiti. Da, to se neće sigurno desiti. Šta da radim? Je ti mama rekla